Iđe svakodnevne u posljednje vreme. To je to, nema šta. Mislim, ja znaš šta novo da kažem stvarno. Evo ono, hoće na kao nešto novo. Pa sve se videlo, sve se čulo. Posjećali smo se ponovo oko takve gluposti. To je bilo pre one svađe. Poenta priče da ja nju nikad nisam dao nikakav povod za nerviranje, za zabrinutost, za sumnju, ništa. I da se ona opet zbog tako nekih gluposti nervira. To je ta poenta priče što s kim god da se ona posvađa, šta god da iznervira, to se odrazi na odnos nje i mene. Samo želim da konačno razdvoji ta dva. Da kad je neki drugi iznervira, ima konflikt s to nekom drugom osobom, da nema konflikt sa mnom. Jer uvek se ta nervoza usmeri ka meni i uvek završimo naš odnos ispašta zbog toga svega. Samo želim da se to promeni. To je to nešto.